u lajvosti. Dobro večer svima. Dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komarčić. Ja sam Ivan Jovanović Nightflyer, večeras u ulozi moderatora ove tribine. A gosti su nam izdavačka kuća Urban Reads i konkretno Sebastian Danko, čovek zaslužan za sjajan prevod jednog od najboljih romana fantazije objavljenog prošle godine, ako ne i najboljeg. Reč je naravno o Carstvu vampira Jaya Christofa, koji je imate prilike da pred sobom vidite u zaista luksuznom i kolekcionarskom izdanju. Urban Reads je izdavačka kuća koja već dovoljno godina funkcioniše na našem tržištu da bi stekla zavidan renome i vrlo odanu publiku, obraćajući se pre svega takozvano young adult populaciji. Ono što se u neka davno prošla vremena zvalo decom i omladinom. Međutim, kako deca imaju tendenciju da odrastaju, tako je, verujem, i publika Urban Reads-a odrastala, tražeći možda i nešto van standardne young adult ponude, koja je poslednjih, recimo, deceniju i po, otkad se žanr pojavio, pa se kristalisao u svojoj punoj formi i na kraju dosegao taj vrhunac. Verujem dakle da je publika, osnovna publika Urban Reads-a poželjela da od svog najdražeg izdavača dobije kao ponudu nešto novije, nešto zrelije, ili možda u konkretno ovom slučaju nešto mračnije. Urban Reads je inače prethodnih godina objavio jednu trilogiju Jaya Christofa i Lumine, koja je, ako se ne varam, veoma dobro primljena kod naših fanova. I ovo, dakle, ni u kom slučaju nije premijera što se ovog australijskog pisca tiče na našem tržištu. Ono što svakako jeste, uslovno rečeno, premijera, to je Christofov izlet u mračnije fantazijske vode nego inače. On je, kad smo već kod toga, svoju spisateljsku karijeru započeo trilogijom Storm Dancer, koja kod nas nije prevedena i objavljena, i koja je već sadržala izvesne elemente te takozvane, to je pre 20 godina bio popularan izraz, weird fantastike. I kao i svi australijsko-novozelandski autori, on je sklon da se poigrava raznim žanrovskim elementima, da beži od tradicionalnog poimanja fantazije, bilo pak britanskog, bilo pak američkog, o nekom kontinentalno evropskom i da ne pričamo. Tako da on ima u svim svojim delima izvesnu dozu uvrnutosti i neobičnosti. Međutim, kod Jaya Christofa to se ne može objasniti samo kulturološkim razlikama, odnosno onom možda već klišeiziranom idejom da su svi Australijanci uvrnuti, pošto odrastaju među paucima i zmijama. Christof ima jednu, u svom pisanju ima jednu dozu mraka, ima poveću dozu cinizma i to se prilično vidi u ovim stranicama. Roman sam pročitao inače dva puta, jednom zahvaljujući Jasmini, vlasnici i urednici izdavačke kuće Urban Reads,
nešto pre nego što je roman inače postao dostupan širokoj javnosti, pa potom kada je objavljen na engleskom jeziku. Budući da me je više nego zaintrigirao, taj je drugi put, pročitao sam ga čini mi se krajem prethodne godine i tada je na mojoj intimnoj listi najboljih naslova delio prvo mesto kao fantazijski roman godine. Nažalost, Kristof je više nego pomalo kontroverzan pisac u anglofonom govornom području, o čemu ćemo kasnije možda i prozboriti koju reč. Tako da je našao se mahom zaobiđen kada su posredi velike ili bitne ili nebitne nagrade žanrovske ili šire književne prirode. Tako recimo, ako se ne varam, uopšte nije bio uvršten u izbor za Goodreadsovu nagradu u kategoriji fantazije. Što je naravno što naravno ne čudi, jeli? Međutim, ono što čudi je da nekako, uprko svemu tome, on ne samo da izbegava da bude otkazan, kako se to popularno kaže, već je upravo na jednoj izuzetno uspešnoj evropskoj turneji i čak i u Londonu, dakle u jednoj zemlji koja, kada je reč o popularnoj kulturi i politici, u priličnoj meri prati ono što diktiraju Sjedinjene Američke Države u kulturološkom smislu, beleže se doslovce kilometarski redovi za njegov potpis. Meni je, naravno, to potpuno fascinantno i potpuno mi je fascinantan i taj njegov cinično prezrivi odnos prema tom zeitgeistu koji trenutno vlada i nije mi palo na pamet da ga pitam, ali morat ću da li ima nekoga s poreklom sa Balkana. pošto jeli znamo da je Australija, da u Australiji bogato rađaju naši hibridni izdanci. U svakom slučaju, Kristof je sam najavio ovaj svoj roman jednim podugačkim uvodnim tekstom, objavljenim na više mesta diljem interneta, uključujući na Goodreadsu. I taj njegov tekst može se čitati kao, i trebalo bi da se čita pre svega kao upozorenje sadržaja. Naravno, tekst pre svega služi, uveren sam da su ga njegovi agenti ili izdavači naterali da napiše tako nešto. Tekst pre svega služi tome da upozori mlade i osetljive čitaoce da ovo nije knjiga za decu. U svojoj najavi za ovo veče napravio sam jednu ogradu da možda jeste za izvesnu decu, ali zbog mlađih članova publike sad neću ponavljati šta sam napisao, pa ako vas zanima idite na stranicu društva Lazar Kovačić pa pogledajte. Ukratko, ovaj roman čita se kao s jedne strane mešavina intervjua s vampirom i Imena vetra, koja susreće sa druge strane vešca i Igru prestola. I to je sad sve poprilično začinjeno raznoraznim drugim motivima i elementima koji figuriraju u savremenoj i u aktualnoj fantazijskoj ponudi. Od tog momenta magične škole, što je jeli popularizovala još Legvinova pre koliko, 70 godina, pa do recimo kulture manga i anima, koja se ogleda kroz vrlo vešto i suptilno provlačenje asocijacija na
opet kultnu Vampire Hunter D i Vampire Hunter D 2000. Što me navodi na zaključak da je Kristof romanu prišao sa graditeljske strane. Odnosno da ga nije pisao organski. Čekajući da i sam otkrije šta će se desiti, nego da je imao relativno jasan cilj i jasnu nameru i da je ovom čudovištu od knjige, mislim novim, pristupio tačno znajući šta želi da postigne kao zanatlija. Čini mi se da je donekle žargonski rečeno ukrao foru dvojicu koji stoji, odnosno Danielu Abrahamu i Ty Franku, koji stoje iz serijala Prostranstvo. Da je doslovce pisao po svojevrsnom receptu, dajući publici tačno ono što publika želi i tačno targetirajući ključne momente koji će kod njegove ciljne grupe kojoj se obraća ovim romanom proizvesti najveći učinak. To me zanima, zanima šta Sebastian misli. A koja je to ciljna grupa koju se on obraća? Ljubitelji kvalitetne književnosti. Mislim da je ciljna grupa koju se on obraća pre svega kategorija New Adult. To bi trebalo da su recimo mladi ljudi između 20. i 25. godine. Znači to bi, ne znam šta su to, zenijalci. Ko već? Zumeri. Zumeri, okej. Mislim... To su klinci zapravo koji su, to su tačno deca koje su pred 10. godina čitala igre Gladi, Divergentne i Johna Greena, pa su sad odrasla, sad su neki studenti ili svršeni studenti. Ja mislim da su... Upravo, da. To je dakle upravo ona populacija koja se ti obraćala kada si počela pre 10 godina da se baviš izdavaštvom i koja traži nešto novo, možda zrelije od onoga što je bilo u ponudi, nešto dovoljno drugačije, dovoljno slično. E sad, cenjeni kolega je čitaocima ponudio jedan vrlo nadahnut prevod. Nisam stigao da pročitam prevod, odnosno da pročitam izdanje u prevodu, ali sam ga, kako se to kaže, nadareno prelistavao od sajma knjiga kada sam dobio primerak pa do sada. I nekoliko puta sam se slatko nasmejao različitim rešenjima kojima ovaj prevod obiluje, koje su mi doslovce sa profesionalne strane izmamilo smeh. Naravno, očekivao sam da će neko od tih rešenja biti kontroverzno, pa su tako čak neke čitaoce navodila na ideju da je reč o lošoj korekturi, odnosno da su posredi slovne greške. Što sam odmah znao da će se desiti, budući da se već 20 i nešto godina borim sa, ajde nazovimo to, skučenim poimanjem srpskog jezika kod naše publike. Ali nisam mogao, a da ne počnem razgovor sa kolegom tom najsrdačnijom i najzdušnijom mogućom potrebom prevoda, mogućom potrebom da pohvalim prevod i očevidnu kreativnost i strast uloženu u ovaj proizvod, jer da se razumemo, kao i sve ostalo na ovom svetu što se prodaje i knjige su proizvod, ma koliko mi to voleli ili ne voleli da priznam. E sad, kaže mi najprije koliko ti je vremena trebalo za ovih, koliko je ovo, 700, 800 šlajfica? 750, pa tako, 750, 800 šlajfica, ne sjećam se nija sad tačno... Koliko je to u stranama? Isto toliko, otprilike.
Trebalo mi je pa između 3-4 meseca otprilike. Recimo da je 3 meseca baš rada, rada, ali naravno uskaču i druge stvari, drugi projekti, tako da se to razvuklo na kraju na neki 4 meseca, ovako vremenski posmatrano. Dosta je dugo bilo i ono što, kako da kažem, kad radim neki stručni prevod, recimo ono od čega leba jedemo, onda to mogu relativno ravno ono, prevedem, prekontrolišem i šaljem. Ovde ima dosta te postprodukcije gde se posle vraćamo pa razmišljamo pa se ostavi pesma koja treba da se izrimuje posle da se ubaci u metar, pa rasprava oko neke igre rečima koje može ili ne može da se prevede i tako to. Tako da ima, pored tih 3-4 meseca rada, ima posle još naknadnog vraćanja, kontrole onoga što je lektorka uradila, pa rasprave s njom oko nekih stvari, da li može ili ne može da se progura. Znači, bilo je stvari oko kojih sam ja hteo u nekim detaljima, recimo, da bude još malo možda začudnije, pa smo se natezali koliko to odstupa od standarda srpskog jezika, na kraju je lektorka pobedila kod konkretnih pitanja, ali dosta toga i ona bila voljna da ostavi, jer je očigledno da je reč o alternativnom svetu, o izmaštanoj lokaciji, što god, i jasno joj je da je potrebno načiniti ne samo odstup u tom, odnosno otklon u tom smislu od nekog standardnog default srpskog jezika, nego postoji dodatni problem da je ovo i na engleskom računamo neki prevod sa nekog fiktivnog jezika, gde u taj engleski se upliće francuski jezik, pa još onda imamo i narečja tog fake engleskog jezika, tako da ima dosta toga što je trebalo nekako uklopiti u štosjeti da sve funkcioniše, da nađemo šta je ekvivalent na srpskom za neku brđanku koja priča svojim nekim narečijem, da nađemo šta, koji odnos napraviti između toga šta se prevodi, šta je engleski i što treba da u našem prevodu bude srpski, a šta je francuski i što bi trebalo opet i mi da ostavimo da bude kao neki strani jezik koji mestimično upada u njihov razgovor. Tako da, bilo je dosta natezanja, bilo je dosta, ali naravno, Staša je super, tako da smo jako pozitivno sve to radili, dogovarali smo se oko toga šta može da prođe, šta ne može da prođe. Ona je podržala sve arheizme, pobrisala je sve moje loše arheizme i stvarno izlete u neke eksperimente da to učinimo još čudnijim, a da ne pretvaramo da ne bude... Na primjer, primjer. Pa nešto što mi je ukinula je, recimo, da sam hteo umesto nekog tog, na prvu loptu prevoda, svega što počinje sa srebre nešto, silver saint, silver ovo, silver ono, ja sam hteo da bude malo zavrnutije i da ima naš koren srebre, nešto, srebre svetac, srebre čelik i tako dalje. Ona je rekla, lepo zvuči, super je, dajem u foru, ali evo, knjige starostavne i kolege koje sam konsultovao kažu to neće moći i onda smo vratili na taj prvo loptaški, ali ispravniji srebro svetac, srebro čelik i tako dalje. A konkretna greška, osam vidio sam ja raspravu oko đavola koji hitaju tamo i ono nećem sviše šta je tačno. Da. Džavli od papira su bili po sredi. Hteo sam još našto da te pitam što je specifično za tebe kao prevodioca i odnos prema tekstu koji ja recimo nemam i relativno mali broj naših kolega može da ima. Ti se u privatnom životu baviš se odnosno upražnjava se jednu borilačku veštinu. Ovaj prevod obiluje, odnosno izvorni materijal obiluje scenama borbe. Naravno, to se uglavnom svodi na raznorazno mačevanje. Ovo bi inače moglo da se svrsta u takozvanu tu barutsku fantaziju, odnosno neki ekvivalent ranog 17. veka. Pa ću te malo pitati i Aleksandru Dimi, pošto je očigledno imao uticaja na Kristofa, da li je imao možda uticaja na tebe. Ali zanima me, da li ti je tvoje poznavanje, ako ništa drugo, ono stanje misli u kakvoj takvoj borbi
okej, ne borbi na život i smrt ili borbi protiv nadprirodnog protivnika, ali opet neku vrstu fizičkog nadmetanja, kako je obojilo tvoj prevod tih scena? I zapravo možda i više, kako je obojilo tvoj prevod unutrašnjeg monologa ili pogleda na svet našeg protagoniste koji ide iz jednog konflikta u drugi? Pa svakako, kako da kažem, ova knjiga prati njegovu životnu priču, tako da prolazi kompletan njegov razvoj kao jednog od najvećih boraca u carstvu, mača carstva i tako dalje. Dakle, prati njegov put od početnika koji prvi put uzima u ruku sečivo do vrhunskog majstora mačevanja. I u tom smislu svakako da, makar što se tog početka tiče, osjećam, znam kako se on osjeća, znam koje iskustvo kada kreneš u sve to, kada te bukvalno svi razbijaju, uništavaju, upropašćavaju, kako polako počinješ da kapiraš kako funkcioniše tvoje telo, tuđe telo, napad, odbrana, i postaješ sve bolji i bolji i na kraju počinješ ti i druge da upropaštavaš, uništavaš i sve ostalo. Tako da tu je definitivno, sam posetio neku, kako da kažem, ono, vezu sa njim, mada ja iz svoje lične perspektive, uglavnom tog početnog nivoa kada svi tebi ono, prave problem i uništavaju te, doduše ne ovako surovo kao što se to u knjizi dešava, pošto se oni probadaju mačevima i baš bukvalno ubijaju pa se vraćaju u život. Ali definitivno da, taj put borca, put nekog ko vežba neku borilačku veštinu je definitivno nešto što jeste ono, tu negde. Kristof u ovom romanu koristi, odnosno poigrava se vremenom. On beži iz, i to čak se i ne držeći neke čvrste strukture, on beži iz sadašnjosti u različite trenutke u prošlosti u kojoj ima, u kojoj je on drugačije starosti. Pa tako mi iz jednog, iz ugla jednog sredovečnog čoveka bežimo... 35 nije sredovečno baš. To je mlad čovek. Ma i dalje mlad čovek. Ako je prosečan životni vek 64 sredovečanje, a i kad smo već kod toga, u Dungeon Master's Guide za petu ediciju piše da je Middle Age 36. pa nadalje, ili 38. Tako da vrhovni autoritet kaže da je... 40-65 Middle Age. Ali bilo kako bilo, on beži iz perspektive čoveka nadomak sredovečja, beži u detinjstvo, pa se vraća, pa ga onda vidimo sledeći put ne kao dete kako smo ga ostavili, nego ga zapravo vidimo kao mladog čoveka u naponu snage, pa ga onda opet vidimo kao uslovno rečeno srednjoškolca. A to je već čitajući za možda neverziranog čitaoca moglo da bude dezorijentišuće. Kako je bilo tebi dok si prevodio? Pa neko se čak, ja mislim, na Goodreads ili tako negde bunio da on tako potegne jednu priču i onda tamo kad postane zanimljivo preseče i skoči na neki drugi period i onda dok se opet vrati čovjek zaboravi šta se igde dešavalo. Ja srećom čitam već ono više decenija, tako da takve egzibicije mi nisu ništa novo, nisam imao nekih posebnih problema. Jeste malo problematično bilo sa tim skokovima, ne čak toliko držati konzistenciju, mada i tu bilo, kako da kažem, morao sam da pravim svoj rečnik mali koji je imao jedno 3-4, ja 4 strane, onako gusto popunjenih fraza, izraza, reči, naziva, toponima i tako dalje koje sam morao da žongliram, da ih održavam u glavi. Bilo mi je u okviru tog rečnika teško kad tako skakuće tamo vamo da pogodim šta će biti korisno i šta će se ponavljati, šta će možda biti ključni element priče, a šta je on nešto sad izmislio neku reč, čisto onako usput dođe prođe i nikad se više ne osvrne na nju. Nisi da prvo da pročitaš cijelo delo? Nisam. Zato što bi to dodatno onda produžilo za
za toliko rad na prevođenju, a probali smo da što više ubrzamo. Sad koliko je to uspelo ili nije uspelo. Koliki ti je problem bilo što se dosta toga u prvoj knjizi nagoveštava, ali ne objašnjava? Čak čini mi se da je od... Ja sam Kristofa čitao, mislim, sve osim Ilumine. Mislim da je ovo njegova, pretpostavljam da će biti trilogija, jer je dosta samo trilogije i pisao. Premda nije da nema potencijala. Ne, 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 potvrdio da neće sigurno imati više od tri dela. Da li dva, da li tri, ali više od toga se ima. Ja sam htio da pitam da je ovo kao samostalni roman koji se čita i kao ta bi uzeo više stvari koje nisu izašle u sred nečega. Može da se čita kao samostalan roman. Može se čita. Može da se čita potpuno kao samostalan roman. Sad, da li ćeš ti biti zadovoljan tim krajem samostalnog romana ili nećeš, to je odvojeno pitanje. Ali, jeli, Cave Attemptor, Roma, tekst je dat kao svojevrsni, kao svojevrsni memoar. Kao doslovce zapisi osuđenog čoveka. Što je forma koja je žanru imanentna, od, ne znam, Matisonovog Ja legenda, preko, jeli, Imena vetra, preko... Mislim, svašta tu vuče. Šta više, ako bih sad morao da, pošto se često poredi sa Imenom vetra, ako bih jezik zastupljen odnosno ako bih Gabrielov jezik, ako bih morao da ga baš poredim sa nekim poznatim likom iz fantazijske književnosti, najpre bih ga poredio sa Zelaznijevim Korvinom. Zato što Gabriel sadrži baš tu meru antiheroizma, nadomak toga da bude negativac i to, mislim, bad boy na kub. Pa me zanima kako se to tebi činilo, da li sad pretpostavljam se čito Rothfussa. Dobro, znači, mislio sam na to Ime vetra. Kako bi ti stavio ovaj roman, u kakvi bi kontekst stavio ovaj roman sa aktuelnom, da kažem, fantazijskom produkcijom, i kad kažem aktuelno, mislim, poslednjih, recimo, 15. godina. Znači, gde bi ga ti tu opredelio u toj plejadi, od lepezi serijala sa kojima ovo poredi? Ja ću sad da priznam da zapravo fantasy relativno retko čitam. Više naginjem naučnoj fantastici, tako da, I Flux Could Kill. Ovo je izlet u izvestnoj meri za mene. Ono što sam čitao u poslednje vreme od fantasy-a je Joe Abercrombie, koji ne mogu da propustim ništa novo što taj čovjek napiše. U tom smislu... Dobro, to imamo sličnost po prljavosti jezika. Da, prljavosti jezika i atmosfera i svega. Možda malo manje humora ovde, ili bar malo manje otvorenog humora, duhovitosti. Nisam baš sigurno da je baš humor prava reč, možda duhovitosti preko Abercrombija nego ovde kod Kristofa. Kristof dosta samog sebe uzima za ozbiljno i njegov flik je jako, jako ozbiljan, tmuran. Edgelord, totalno je, da. Mogu mu je teško, baš je ono, u moje vreme bismo rekli imo ili tako nešto, ali ne znam šta je sad. mislim da je sad da je Edgelord. U naše vreme bio gotičar ili padavičar. To gotičar, da, sve to, da. On je dosta, pisac je dosta pažnje posvetio world buildingu. To je ono, da sam se vratim zapravo, to si postavio pitanje pa smo nastavili dalje oko toga šta su neki nagovešta ili nešto što je možda bilo u prvoj knjizi, a ne znamo šta će biti dalje. Imao sam taj problem i dok sam prevodio, ali to kad smo na kraju zaokružili ovu knjigu, koliko toliko je sve leglo na mesto, osim jedne neprevodive igre rečima koju ne bih sada otkrivam onima koji nisu čitali, tu Pavlu. Da. Ali stvarno knjiga sadrži jednu neprevodivu igru rečima koja je
koliko toliko, nije baš ključni element priče, ali je dosta važna i da vam jednu novu perspektivu, negdje otprilike na pola celog narativa oko toga šta se dešava i šta vama Gabriel sve vreme govori kroz taj svoj osvrt unazad, ali prosto ono, sedao sam ja razbijao glavu, sedela je lektorka razbijala glavu, Jasmina razbijala glavu i na kraju smo rešili da ćemo to prosto tako da ostavimo, pa ko upeca šta se desilo. Što niste pitali Kristofa? Kristof je to ubacio zato što je njemu na engleskom to super leglo, na francuskom isto može lepo da prođe i na verovatno još par romanskih jezika može lepo da prođe ta igra rečima, ali ja mislim ni na jednom drugom. Uh-huh. Da, kapiram. Mislim, nije da se nisam sretao sa takvim. Nije da se nisam sretao sa takvim slučajima. Sad, zanimljivo je ovo što si rekao da, i meni je to zapravo super, da slabije čitaš fantasy u odnosu na druge žanrovske književnosti. Tako da to samim tim znači da si izvornom tekstu pristupio relativno svežim očima. Šta bi na osnovu ovog dela rekao o stanju savremene fantazije? Pri čemu ja bih sad rekao da je ovo multižanrovsko delo, da može da se svrsta istovremeno u nekoliko podžanrova, žanrovskih kategorija, da se poigrava sa popularnom kulturom, da je on kao pisac svestan kontroverziji koje ga prate i da kroz ovo delo odgovara na njih listom od, za neupućene, od antisemitizma, preko mizoginije, preko kulturne apropriacije, pa sve do ne znam nija čega već. Šta je kulturna apropriacija? To ne postoji. Uzimanje elemenata tuđe kulture. Šta je tuđa kultura? Ja smatram da je kultura nasljedstvo celog sveta. Dobro, ali nije to sad tema, nije to ta tema, ajde, drugi put možemo to ne. Baš. Da. I kad smo već kod toga, morao bih da se dotaknem onda jedne druge trilogije koju ne bi spominjao u javnosti. Baš njegove. Anyhow. Dakle, kako bi ga ti smestio kao neko ko nije stalno uronjen u žanr fantazije? Kakav je utisak ostavio na tebi i kako bi ga ti smestio u okvir onoga što si ranije znao? Pa da, mislim, kao ga kažem, ja sam odrastao na Tolkienu i na svemu ostalom na čemu smo svi mi odrastali, ali kažem, u poslednje vreme slabije čitam fantasy mimo Joabel Krombjero, skoro sam isprobao Brennana Sandersona i nije mi uopšte prijao. Da, drugi par. Ed McDonald fazi, obavezno. Trilogiju. Ušaću. Ovo je stvarno što ti kažeš mix, zato što u sebi sadrži prvo fantasy i horror pomešane, što je uvek jako lepa kombinacija, ali nosi čak i element naučne fantastike, mislim, ovo može biti neki alternativni svet, post-apokalipsa, klasična. Da, od Vampire Hunter D, tako je, to je ta potvrga za nečim što može da pomogne ili ne pomogne u postapokaliptičnom nekom svetu, plus naravno sadrži nešto što ja jako volim, a to je da nisu svi vampiri vampiri, nego su neki od vampira samo brzi zombi, u stvari, po nekom standardnom žanrovskom obrascu, tako da sve su to detalji koje ja inače volim i dosta konzumiram, tako da iako fantasy kao takav ne pratim toliko, i ja sam se malo iznenadio kad mi je Jasmina rekla, evo ćeš da prevodiš ovo, ja reku, ajde pogledam šta je, pa možda hoću. Zapravo mi je jako prijelo. Posle dva Tysona ovo je posle bilo... dva Neil deGrasse Tysona ovo je bilo onako baš bombone i opuštanje. I zapravo stvarno užitak da se malo bavim ovim nekim, kako da kažem, poezijom što ima unutra, malo to da bude izmeštenije u odnosu na ono što inače i čitam i prijavim. Imaš li šta da mu zameriš, recimo, kao autor? Na ličnom planu, meni je ovo mrvicu previše purpurna proza.
Znači, za mene lično. Ali ja razumem da je to namerno tako radi. Kako da je namerno... proza? Kako? Kakva proza? Budbuna. Što to znači? To znači mnogo pridavno. Prenapisana. Previše je... Barokno. Barokno, da. Ovaj, do te mere da bi neki ozbiljniji urednik se i ovo sasekao za, 200 strana manje. Ako nije Rus. Ako nije Rus. Rusi vole da, bude što neki čeli. Ovaj, znači, to nije baš moj fazan, ali opet kažem, razumijem zašto je to uradio i stvarno daje neki šmek i daje baš tu vampirsku čipku i taj neki dodatak, sve to što se odvrnuto na 11. Malo zbiljniju, ono, stručnu zamerku tu i tamo imam da je i njemu je proklizilo ponešto, ponegde je malo manje pazio na neke detalje. Znači, dešava se negde na pola knjige u kojoj se cijela religija zasniva na točku, na kome je razapet čovek, znači raspinju jedni druge na točak kao kaznu, kao ovo i ono, i odjednom likovi kreću u krstaški rat. A crusade? Crusade. Čak i na engleskom i na srpskom je to vezano, znači tako neke sitne omaške je imao gde nije promislio stvari do kraja. To je, mislim, posledica ukorenjenosti jezika u mozgu, da, slažem se, ja sam to obično prevodio kao pohod, na primjer, izbacujući krstaški, ali to se, da, to je inače vrlo često pitanje korišćenja reči koje imaju korena u specifičnim značenjima iz našeg sveta, u jednom fantazijskom svetu u kom se ti događaji, jeli, naprosto nisu desili. I mislim da će se taj razgovor voditi dok je pisanje o alternativnim stvarnostima. Moja zamerka je, iako je ovaj roman, kao i svi zapravo Kristofovi romani, što ga i uvaljuje u nevolje kod čitalaca, nekih čitalac, društveno angažovan, meni već postaje dosadan taj motiv crkve krive za sve. Odnosno antireligioznost, antiorganizovane religioznosti naspram, recimo, duhovnosti. Što je tema koja je, ili motiv, koji su poslednjih, na primer, desetak godina onako izanđali preko, do krajnjih granica. I zanima, sad mene kao čitaoca zanima, da li će se Kristof držati toga, uzimajući u obzir samo veliko otkriće na kraju romana, da li će dalje to razrađivati i šta će sa time da radi. Dakle, to kao čitaoca me zanima, ali inače, s obzirom na to da je on do sada uvek pisao trilogijama i Jasmina je potvrdila da ovo neće biti obimnije od tri toma. S obzirom na motiv sedmice koji se provlači kroz čitavu ovu knjigu, ja bih tako bio oprezan da ovo ne bude sedmoknjižje na kraju. Da. Mogu odmah bankrot da proglasim i da ugasim firmu APR, sad pravo nazad. Tako da nije da nema. Ostatak života da prevodim ove cigle. Nije da nema. Čekaj, meni pričaš. Igar na Saru vas. Ali, da nije više knjigu u nekom popularnom serijalu bolje za izdavača? Pa za američkog izdavača kada nema prevoda i kad se štampa u milijenskim tiražima. Nije ni za američkog. Poslednjih koliko, 10 godina imaš insistiranje na trilogijama. I imaš, što sam na prošloj tribini spomenuo, imaš da pisci mole čitaoce da ne čekaju da izađe cela trilogija da bi kupili prvu, nego da odmah kupuju pa makar sačekali sa čitanjem, jer se tako šalje poruka izdavačima. Imaju i oni svoji. A iznenadio bi se vas koliko malo i pisci i izdavači zarađaju para. To mi mislimo, ali onda kad čuješ neke konkretne stvari, ne to. Uži serijal da... Da se stvori neka publika koja prati i koja hoće da kupi narednu knjigu. Kod malog broja pisaca, vrlo, vrlo malog broja pisaca, većina njih ima neke svoje redovne poslove od kojih žive. Mark Lawrence je, recimo, koji je, ajde, od britanskih pisaca koji pišu unutar žanra,
on je po popularnosti sad odmah iza Abercrombija, on zarađuje nešto 5 centi po knjizi. Po prodatom primjerku. Što je tiraže, koliko je to dobro? Pa, mislim, koliko ti nije, nisu tiraže kao da je 20 knjiga za 1 dolar. Treba 200 knjiga za 10 dolara, pa ti računaj sad. Knjiga košta skoro 30 dolara hardcover. On, inače je računica bila za hardcover. Naravno, imaju oni svoju... Skoro je bila ona... Skoro je bilo ono veliko suđenje oko spajanja koga beše Pingvina i... Random House-a, kada su direktori jedne druge firme pred sudom izjavili da oni zapravo nemaju pojma kako posluju. I da ne znaju šta plaćaju, niti šta se isplati, niti eto, nego nagađaju. Ali to američko izdavaštvo je već tema za sebe. Volio bih da se dotaknem, sad ja bih volio da je Smina ovde kod nas, pa da mogu da je pitam koliko je bilo teško proizvesti ovakvu knjigu u Srbiji. Pa toliko da bih voljela da on sad ode na Twitter i kaže nema drugog dela. Znači, toliko. Uopšte se ne šalim. Znači, toliko baš mi je onako preselo u svakom smislu. Pričam sad o produkciji, naravno. Prevod, lektura, o tome sam stvarno sve uživala, to išlo kako treba, ali kod štampe često ume da zapne. Posebno ovako kad su neke stvari posebne, kada ja hoću liči na originala, to se tamo drugačije radi. Recimo ovo farbanje Rikni hrbata ovog, to je kod nas komplikacija, ja jurim po prodavnicama koje prodaju određene kertridže, pa to šaljem štamparima, pa nagađamo, mešamo boje, da vidimo da će to, mislim i ja sam u tuključama, misli koliko ja znam o mešanju boja i štamparstvu, a to se recimo u inostranstvu se radi laserski. Pa, znaš da ne pričam dalje o fajlovima koje dobijamo delimično, oni uvek, evo, plastičan primer, oni uvek imaju u Photoshopu najnovije, pa oni se update-uju, naravno, kad kupuju Adobe pakete, uvek doplaćuju najnoviji dizajn, najnoviji Photoshop i tako dalje, i sve fajlove koje dobiješ su u tim najnovim programima. Naši dizajneri, naravno, to što mogu da prate, mislim, mogu, ali ne idu tom brzinom, baš kako izašao novi Photoshop, hop, eto, ja otišao da dokupim. Ne ide to tako da uvežem, to su sitnice koje su nevidljive i onda ide jao knjiga kasnije jer se ja recimo 2-3 meseca dopisujem i molim za neke fajlove sa nekim downgradeovanim Photoshop elementima, mislim, hoću da kažem, to je sad milion nekih sitnica koje niko ne vidi i ne zna i ne može da nasluti i kao onda se ljuti što knjiga kasnije, ja se pitam da će uopšte izaći i zašto sam u sve to ušla. Tako da, eto, volio bih da nema drugog dela. Izašla je za sajn knjig. 20, govim je 25, ali bila je na otvaranju već. Prvi dan je bila... Koliko je popularna za taj period koji je sad? Veoma je popularna. Vrlo sam iznenađena. Ja sam napravila, organizovala sam ograničen tiraž, to tu i tamo uradim sa nekim knjigama, ovde sam odlučila to bude tako, i već je pred kraj tog ograničenog tiraža, dakle, mislim da je na kraju uopšte neću slati u velike knjižare kao što sam obećala. Mislim da će to što je ostalo meni na onlajnu i u našoj knjižari, da će to otići. I gotovo sam sigurna da neću, jako to vratno znači gubitak novca i tako dalje, da neću to što baviti. Nego, to je to. Ko je kupio, kupio. Kako da ti kažem, evo ja sam kao kolekcionar, a na primer novo izdanje sa bojem u crnu. Umesto crve. Ja, hvala ti puno. Biće mi... Pa da, pa to će da lakše će mi biti da pajam po tim kertridž radnjama i da se ubeđujem od kog kertridža mogu da izvučem boju da odnesem šta paru i dodatno platim. Nekog i molim da sedi i posle radim vremena šta. Ja sam to za nije vredalo. Ne, vredalo, mislim, sve vredalo. I moje knjiga koje su bili mnogo veća muka nego ova. Uvek je vredalo zato što uživam, kažem, to je, nije, ovo je, ova knjiga je baš moj lični guš. Sa komercijalne strane, ako je rasprodato, je li pokrilo to što je rasprodato sve troškove? Pa pokrilo je, samo što ideja, treba bude jednog malog izdavača da zaradi što više pa da postane pa da, ali, izdavač sam... srednje veličine. Da, ali, što kod mene nije slučaj. Da nije poželjno do štampavanja.
Ne, nije poželjno do štampavanja, jer to je moj gušt. Tako da nemaju svi. Ko je stigao kupio? Vrlo glupo, znači s poslovne strane to je vrlo glupo i zato nikada neću biti srednji veliki izdavač, ali tako lepo mi je da vidim na kupu i prodajem da kupu i prodajem. Jeste. Onda podignim cenu poslednjim primjercima. Ne, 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 ću dižem cenu posljednju. To je to, danas je bio posljednji dan akcijske, te cene 2500 dinara, od sutra opet 2900, to što je ostalo, ostalo. Čekamo drugi deo, u septembru 2023. tebe gledam. Pošto smo u live-u, ja sam spremno. To, to. Ok, dakle, kao na početku sam najavio uputstvo za upotrebu Lazara Komorčića, pa ga nisam dao, pošto mi se čini da smo svi ovde upoznati kako funkcioniše, ali ako neko slučajno nije, pitanje iz publike su više nego dobrodošla, prekidanje sagovornika takođe, psovanje samo kad se isključe kamere, a tu će ostavljamo za kafanu. Može i psovanje, ali vrlo umereno. Može i tuče. Da. Kad ode fazi kući, onda će možda može tuče. da li neko ima volju, želju ili potrebu da nas pita nešto? Kako vam se sviđa knjiga? To nismo već... Pa nešto... Meni je bilo... Sretneš nekog komšiju u liftu i pitate kakva je knjiga, u tom smislu da li se sviđa, ne ono, sedimo na tribini i sad naopširno pričamo pa se podrazumemo. Ja sam oduševljen. Oduševljen sam, najpre pročitao sam je dva put, u godinu dana. Što je više nego, meni je inače broj knjiga koje čitam tokom godine postao vrlo ograničen. Oba puta sam izuzetno uživao. I na te 2001. godine, 2021. godine pročitao sam 50 naslova. Ne računajući knjige koje čitam iz poslovnih razloga, dakle, kao urednik, prevodilac, stručni konsultant, šta god. Dakle, od tih 50 knjiga koje sam pročitao iz nekakvog zadovoljstva, ova je zaista delila prvo mesto sa... Shadow of the Gods, Johna Gwina. Odnosno, Hunger. Shadow of the Gods, da, to je prvo. Gde će mene čekati potpuno ista priča sa izmišljenim jezikom, samo nordijskim, odnosno skandinavskim, kao fazija ovde sa francuskim, i razmišljanje šta ostaviti u originalu, a šta prevesti, pošto čak imamo neke reči koje su se koristile u srednjovekovnoj varijanti srpskog jezika, i koje su relativno popularne kod naših ljubitelja fantastike. S tim da je to jedna vikinška fantazija, potpuno nešto različito. I ono što je meni zapravo bilo zanimljivo, to je da je Kristof, kada nije bio nominovan za Goodreads Choice Awards, da je on pozvao njegove fanove da glasaju baš za Johna Gwina. Tako da, apsolutno nisam bio svestan da oni imaju neki kontakt ili da se poznaju. Ali je mnogo bila slatka ta kolegijalnost. Dobro, to je bilo pre tragedije koje je zadesila Gwina porodične. Ali u svakom slučaju, ovo je... Ako nekome nešto znači moj sud, sa stanovišta ljubitelja fantazije, ovo je zaista naslov koji treba da se nađe svima na polici. I mogu da kažem samo da mi je žao tih ljudi koji ovo neće stići da kupe. Preporučujem zaista svima da pohitaju što pre, ali da budu spremni na neobičnost. Dakle, neobičnost i izgradnje sveta i tog kvazi vremenskog perioda u kojem je radnja smeštena. Da bude plus to što je neobično. Da, najčešće jeste. To je način na koji se pisci u
Sjedinjenim državama i svetu bore da kreiraju neku svoju nišu. Međutim, srpski čitaoci fantazije imaju, ajde da kažemo, da vrlo dobro znaju šta žele. Abercrombie. Tako da će, mislim, to biti sa te strane malo, da će tražiti malo otvoreni um. Ali, dakle, ja sam zaista odužao. Vidio sam i košulju, uskladio sa bojom. Upario se sa tom bojom koju sam ja mučkala. Pričao sam vremena, pokušao se setim kako se ovo zove. Odnosno ove ivice. Pa to, ja to zovem obrnuta rikra. Tako, sa štamparom tako komuniciram, a to nije sigurno. To nije. A tebi fazi? Pa ja, kao što kažem, meni on je ono što standardno inače čitam i jeste mi mrvicu prepisano, to je napisano, kako da kažem, ali bilo mi je strašno zanimljivo. Čitao sam paralelno dok sam prevodio, u isto vreme sam znači čitao i sve vreme mi je držalo pažnju. I ono što, recimo, što moja draga reče, njoj se recimo nije svidalo toliko, ali kaže, majko mu, nije mi se svidalo, ali mesecima posle toga su mi ostale slike, ostale su mi fraze, događaje i jasne slike u glavi toga što se tamo dešava. Znači, baš je upečatljivo. Čak i ako ti se ne svidi, recimo, kao što se njoj nije svidalo. Pitan zato što, mislim, ja sam počeo, nisam dovršio, ali baš kao što si ti rekao u Zezanciji, morao sam da stavim u opis grimizni grimiz, o najgotski, od ove gotski, najvampirski svet. Sve, znači, na papiru da nacrtaš, napišeš stvari koje mi se ne sviđaju, koje su glupost, ono, barokno, gotičarski, emo, sve. Ali nekako vozi, onako, i super je da, super je da, tako da. A u priličnoj meri je pisano kao avanturistički roman, baš iz pera Aleksandra Dime ili ovog, kako se zove čovjek koji je pisao Vite za Grbunju, odnosno Lagardera. Znaš da nikom ne znam. Da, dobro, poslije ćemo o klasičnoj geekovskoj naobrazbi. Meni je zanimljiv komentar bio jedne moje veoma, veoma drage prijateljice, koja je inače ljubitelj urbane fantastike, odnosno True Blooda i recimo serijala o Mary Gentry, Laurel Hamilton, koja je unatoč svom izuzetno krcatom poslovnom životu nije odolela. Zaljubila se u knjigu na prvi pogled, čim sam joj poslao Jasmininu rešenje korica, rekla je, ovo moram da imam. Naravno, ne dovodi se uopšte u pitanje da je mogla to na engleskom da ima u bilo kom trenutku. I počela je da čita knjigu i da se doslovce zaljubila u tekst. Tako da, dobro, možda ima i toga što je japanolog i zaljubljenik, to važi. Čini mi se da ova knjiga prilično dobro komunicira i sa tim, nažalost, kod nas zapostavljenim segmentom urbane fantastike i paranormalne romantike. Ali to pretpostavljam da ćemo videti u drugoj knjizi kako će se to, u kom će se to pravcu odvijeti. Ako nećeš neko drugi, mene zanima, što su htjeli da canceluju? Aha! Pa nije dovoljno woke. Upravo suprotno, ja imam utjecaj da namerno nervira ljude, zbog čega imam moju neizmjernu podršku i ljubav. I trebalo bi da dođu u Srbiju, dobiju naše državljanstvo i da obranemo neko javnje naražnje. Koji segment? Prilično je nadrndan, onako neko čudan tip. Ili ima neki segment woke-a na kome je pao tačno ili... Ima ih je milion. Za početak u trilogiji Storm Dancer zameraju mu na tome što je appropriatovao, što su me neki obavestili da nije srpska reč. Ali je appropriatovao je japansku kulturu i koristio je neke od onih njihovih nastavaka koji idu nakon imena san, chan, šta već, na gramatički neispravan način. Strašno. Tu je krenulo. Mislim, na šta sam ja
rekao, vodeći svovremenu raspravu sa jednom Amerikankom, uslovno rečeno koleginicom, ako se ljudi koji čitaju fantastiku više nego što je zdravo mogu smatrati kolegama. Ja sam rekao, pa dobro, ali niko nije cancelovao Keanu Reevesa, iako je Baba Jaga žensko. Mislim, u filmu ga zovu Baba Jaga, a on je žensko, a to šta, nije kulturna apropriacija. Pa mi je ona žena rekla, jeste, ali u trećem delu se vidi da je on, ne znam, Ukrajinac. Ma nije, gospođa, nije on Ukrajinac, čovjek se zove ja. Mislim, ja se zovem kao on, kao John Wick. Mislim, bukvalno se zovem John Wick. John Wick se bukvalno zove na srpskom Ivan Jovanović. Samo u romskoj varijanti. I ona je rekla, but he's a gypsy. Ali rekao, to je racial slur. I onda ga je blokirao. No. I otprilike tako sledi taj tog. Znači, to je bio prvi njegov kardinalni greh. Drugi njegov kardinalni greh je u trilogiji nije God's Nevernight. Gde 16-godišnja glavna junakinja koristi priliku kada prolazi kroz neki magijski ritual koji joj daje izvesne sposobnosti prilagođava, pošto je uči da bude ubica. Profesionalni prolazi kroz neki magijski ritual koji joj daje izvesne sposobnosti da menja svoje telo, pa tu priliku koristi da poveća sebi grudi. I onda je to bilo... 40-godišnjak piše o tome kako tineđerka sebi radi boob job. I tu je pao na mizoginiji. U istoj trilogiji je pao na antisemitizmu, zato što jedan od sporednih likova koji je prilično gross ima ime uslovno je rečeno hebrejskog porekla, jer Elohim beše ili kako se zvaše. Pri čemu, jeli, moje ime je jevrejskog porekla, tvoje ime je jevrejskog porekla, siguran sam da možemo da nađemo u ovoj postori još nekoga čije ime je jevrejsko. Moje grčko isto. Pavlos. Pa dobro, ali došlo nam iz Biblije, preko Biblije, jel? Pa, Novi Zavet je pisan na grčkom. Jeste, slažem se, da. Ali imamo apostol Pavle, Grk bio nije. Ne znam što je. Pa svi su bili jevri. Šta god. Bilo kako bilo, on čak je Kristof obećao da će u potomnjim izdanjima trilogije Nevernight ime tog lika biti promenjeno. Što nisam primetio da se daši. Nije ga, čak je napisao neke nešto meni. Nije ga promenio. Da, nije ga promenio. I na to su čak tražili da napiše neko javno izvinjenje za sve to. Ja sam se toliko smela, on je objavio to izvinjenje na Twitteru, to je meni toliko, ti tato viš da neko natera i da ga boli uvo da se izvini, nego ajde obećao, verovatno tamo nekom uredniku, i to je onako bilo baš preko klinca, totalno ga nije interesovalo se izvini, to je bilo 4-5 rečenica nečega što njegov urednik bi možda nazvao izvinjenjem, ali niko ko se našao uvređenim to nije shvatio ko izvinjenje. Meni je to toliko bilo smešno, jer je to okačio i završio priču, više nikad nije pomenuo, niti je zamenio to ime, naravno, niti se više time pomenuo. To je apsolutno kao kada bi Srbin postao svetski poznat pisac fantastike. Da, baš ima taj neki stav. Ono... Kao tipičan 40-godišnji Srbin, vrlo iritiran što mora da ustane iz kreveta i zarađuje za život. Pričemu je čovek hollywoodski zgodan. Da, jeste. Što je... Klon Dave'a Grohla, samo što je više. Jeste, da, čovek, nevjerojatno. Da, isti Dave Grohl. Samo je viši. Da. Pa... Da. Australijanac. Australijanac, da. Ne, zaista, moramo da ga pitamo. Brate, imaš nekog Balkanca u... imamo u istoj trilogiji je prikazao Maore i polinezijske narode kao silovanju sklone divljake i čekaj da zameraju mu, verovatno zbog toga tetovaže ovde figuriraju toliko, jer su mu baš u toj trilogiji Nesmiraj kod nas, pomenuo sam joj ime,
Baš zato što su ga, napadali su ga zbog prikaza polinežanskih tetovaža u toj knjizi, koliko je to, čak je imao i nekih sukoba sa nekom čitateljkom koja se ponudila da bude sensitivity reader. Je užas. Pa je on rekao važi, pa joj se nisu javili, pa se ona trigerovala, pa mislim ima... To je... Da, imaš sensitivity readers iz raznih tako zapostavljenih kultura. Posle toga on otišao s Twittera i bio u zonu, ja ne mogu u toksičnu mrežu, idemo na Instagram. I to je to, i vrlo se retko oglašava na Twitteru, jer je baš i sensitivity readers, svi su došli sa Twittera zapravo. Svi uređeni. Jasno, da. Mada mislim, meni iskače, pa u stvari sad zbog ove turneje, pa mi, da, mi iskače. Da, samo fotka. Ali uglavnom, od tada je samo u zonu fotka sebe, knjige, ripostuje nas izdavače ili čitaoce i tu se sve završava. I čak se prenelo na ovu ženu sa kojom je pisao Illumina Files. Da. Ona je isto nešto na pragu pokušaja cancelovanja zbog toga što ga se nije odreklo. Da. I koja što nešto, evo skoro sam gledao jedan video, polučasovni video na tu temu. Ne znam sad kako bi vam prošao u Americi da ima turneju, ali u Evropi je prošao, meni zapanjujući su me oni snimci, oni bukvalno kilometarski redovi, oni tetovaženi cosplayeri, oni nevjerovatno, nisam ni sanjala da je ono onoliko pokljeno. Ne znam kako se prodaju u Americi. Dobro. Ali Amerika je s druge strane neobično tržište, mene ne bi čudilo da njega usvoje, fantastičarska scena u Americi je polarizovana. I mene ne bi čudilo da ga usvoje sada konzervativci, kao senatorku sa Havaja, bivšu senatorku, kako se zove, Tulsi Gabbard. Da. Pri čemu on čovek, jeli ni tluk jeo, ni tluk mirisa. Mada mislim da u stvari pisci slabo ide to cancelovanje pisca. Ni J.K. Rowling, nisam uspio na kraju da otkažu šta više. Povećava se prodaja za nekih 20-30% prošle godine. A Richard Morgan kako je prošao? Ko? Richard K. Morgan. Njega su isto nešto htjeli cancelovati. Pa da, ali nije toliko značajan. Recimo, kod Amera je prvo veliko cancelovanje bilo Orsona Scotta Carda. Što? On kao mormon, on je veliki pobornik, odnosno bio protivnik legalizacije homoseksualnih brakova. I toliko su ga dobro cancelili da mu snimiš i film po romanu. Sanderson je, na primer, vrlo brzo popustio, kao takođe mormon, i njegovu kritiku homoseksualizma je već u sledećem romanu, nakon tih primetbi, odmah ima koliko treba 20% gejeva, od toga toliko ova kombinacija, toliko ona kombinacija, treba da bude toliko i toliko ovih rasa, onih rasa, sve po PS-u, kod njega to ide. Proizvodnja ne sme da stane i to je to. Mislim da smo rekli skoro pa sve što može da se kaže o ovom romanu, a da ništa ne spojlujemo. Pa sad, na čisto privatnom nivou, šta čitaš, potpuno nevezano za žanr, a da ti, pošto ja uvek osjećam potrebu da nakon neke knjige, nekog prevoda, da se pročistim, da se resetujem. Evo, pročistio se novim prevodom Nila deGrasse Tysona, evo reci kako se čistiš novim prevodom. Čistim, definitivno, samo tvrda nauka, čista nauka i činjenice, da, novi Neil deGrasse Tyson, ne jedan nego dva komada. A inače, posle ovoga sam uzeo bukvalno HDSF da čitam neko vreme. Sad sam završio skoro, ali sam zaboravio ime, ja sam već prešao na sledeću stvar. Prešao sam na Centers of Gravity, poslednji deo serijala Marka Klosa, koji je ona vrlo lagana space, military space opera. To je ono sa kvazi švabama u onom solarnom sistemu ili onaj Points of Impact? Points of Impact, da. To je to, o invaziji
čudovatih čilenskih stvorenja na, na ljudske posede u svemiru. Pre toga sam čitao neki užasno depresivan SF, hard SF koji se zove nešto tipa The Aphrodite Mission ili tako nešto, misija do Jupitera, gde gde sve to pođe naopako, nešto između Dark Stara i ovaj... Znam, znam. 2001. To je isto, Englez je isto... Englez neke inicijale ima, sad mogu se setim... Da, ubijaju mi se tim inicijalima, ali ubijaju. Dobro, ljudi, ako nema onda pitanja... Idemo ka fanu. Hvala vam što ste prisustili. Sljedeći leto. Šta nam je sljedeći? Veseli četvrtak nam dolazi gost. Veseli četvrtak, da. Znamo. Da znamo temu. Pa, kao kad nam dođe svaki strip izdavač, najnovije izdanje, planovi, odgovori na pitanja, pregledi, to je... No, znači sledećeg ponedeljka, veseli četvrtak, dolazi nam duša. Miša Mladenović i koga god bude dole sa sobom. Hvala vam što ste došli i vidimo se. Hvala, čekaj malo snimi knjigu. Evo ovako. Izvadiš par. Dođeš sutra u Tizaru. Šedu obligatski na skisku, to sam ostaje za, za plažu. Ovo je dobar, pošto je reenaktor. I on i njegova tri sina. Obojice izgledaju kao da su... Ne znam da su ti njih obojice. Svi izgledaju, ne znam da si video kako izgleda čovjek. A izgleda kao...